Dvojka, jel? Da. Navedi svoj najjadniji trenutak u zdravlju. Sorry, ja bih ga preformulisala. Navedi svoj možda trenutak gde nisi bila baš srećna, kako si se pokazala. Pa nisam bila srećna kako sam se pokazala u nekim raspravama i svađama. Možda kada sam reagovala burno. Eto, ima jedna svađa kada smo Filip i ja pobacali svu hranu sa stola. To je bilo jako odvratno. I ne bih to ponovila više. Hvala ti na odgovoru i čestitam ti na pobedi. Hvala, najlepše. Evo ga, Bilal, moralni pobednik. Čovjek čekao da bude prvi, ali stvarno mi je frizura ekstra. Sine, izvini, mama, vi si, ajde, ljubite majka. Evo, sad si slučajno broj jedan. Nevin, Recka, Koska i Kanal. Jedan, Nevin. Otprilike sa koliko partnerki si bio do sada? Ajde, smekio. Oh, majo, šta je ovo? A jo, ja ti volim odgovoriti na sva pitanja, ali to stvarno ne znam. Okvirno. Jao, izvinite, molim, stvarno, izvinite, mi znate prepoznao Brad Pitte. Dobro, ajde, posle koje si prepoznao? Pogledala te Maja, tako da smanji broj. Da. Nemam pojma. Slagote, hoćeš da te slažem. Koliko ti sad imaš godina? Ja sam ti 99. To je 24 godine. Dobro, i? I kad si izgubio nevinost? Ti si mi sam rekao neke stvari da nisi nikad vidio da se neko ponaša tako, iako sam tako mlad. Razumiješ? Tako da, stvarno ne znam. Evo, pitate me, Valka, kad si se desio prvi, koliko si imao godina? Prvi put, pa možda 16. Dobro. I od 16 od 24, to je 8 godina, 2 godine, znači 16. Pa tako. Jes kad bi bilo 2 godine. Bolje da kaže tako, a Maja ga svelja pogledom, nije dobro. Da, da, da. Da. Stvarno, ne znam, ali moram ti priznat, imam... Tad nisam imao tremu. Nikad veću tremu nego sad u životu nisam. Pa što, bre? Zbog Darije Bubamari. Zašto? Pa znaš koliko sam ja tvojih slika imao kao djete? Joj, ja ne mogu razlijem za njom. Ne, volim te, ne mogu. Ja ti daj ti malo. Joj. Čekaj, a gdje si držao slike u sobi? Srce moje. Ne, ne, u mobitelu sam imao slike. I to razni slika. Jel od Košave sa Dunava je krenulo? Ne znam, ja sam izgledao. Rot od zidova. Malo prije kad smo se pozdravili. Srce moje, baš je drago. Majo, ne brini. Zbunio sam, da. A čak ću ti poslije jednu anegdotu za Daru ispričat. Mislim da će biti vremena. Dobro, okej. Boši sad. Pa jel... Nemoj sad, mislim da ćemo imati vremena. Da ga pustite. Pustim malo. Da se raskravi. Nek se raskravi. Da, sviđa mi se u kom pravcu se razvija ovo večer. Da. Idemo dalje. Alka. Prema mene, molim te, samo nježno. Iću jako nježno. Znači, imamo mala Maja.